prijateljica. Posle mi prijateljica video nekog profesora medicine ili doktora, već da li je čovjek priča tako, ono, mislim isto što i ja pričam, samo suvislo. Pošto čovjek ono zaista zna šta, kako i koji, koje predavanje, ja samo znam da eto, treba jesti bilje jer bit će vam bolje u životu i nećete imati dijabetes. Ali gledam komentare po YouTube-u i totalno interesantno, znači nije samo u Americi, već ono i po nekim balkanskim zemljama. Ljudi su kompletno ubeđeni da samo zato što su pročitali tamo neku knjižicu u kojoj piše da ono, ketoni su najbolji, jeste ono, ketoni, jeste keto dijeta, ono, od karbohidrata se goji, a mi smo u narodi uvek jeo meso i kajmak i uvek je bio mršav. Što naravno nema veze sa životom, ali neverovatno je koliko ljudi je ubeđeno, znači apsolutno ubeđeno da su u pravu, isto koliko ja. S tim da oni naravno nemaju IQ 160, nemaju pamet, nemaju ono, nisu ništa ni pročitali, ono, ili imaju 20 godina ili su gojazni, a često su i sa 20 gojazni ili sa 15. I ono, tamo nešto, i se ono, raspadaju se posle 25. Nemaju pojma, rade kao kamiončije. Jednako pametni kao i programeri koji zarađuju basnoslovno više nego oni. Ubeđeni su da znaju više nego lekari, ubeđeni su da oni su shvatili koja nauka, odnosno koje studije su pokazuju nešto, koje studije ne. Mislim, to je stvarno, podsjeća me na ono, nemoj se raspadati sa budalom, neće niko primetiti razliku. Ali nažalost moram, to je, eto, valjda mi je takva karma. Uvijek sam onako izbjegavao budale, ali, eto, valjda mi je tako žao i životinje i ljudi da, eto, moram da eto, ubedim neke koji će reći, hej! Programer Čiče iz Rogače, nije on neki nutricionista, ali bio je debo kad je jeo meso, sad nije debo i bavi se i triatlonima i možda ima nešto pameti, pošto eto, ima najviše izmereni IQ u staroj gimnaziji, a kao možda je, možda čovjek ima neke veze sa životom jer on ne navodi sebe i svoje kao zamišljanje, nego je neke studije koje zaista pokazuju da je upravo to što priča i svi ovi što pričaju tako kao on su vitki i živahni, a ovi što pričaju keto dijeta je najbolja, uvek ima neki novi 20-godišnjak koji to propagira, zato što ovi ostali su svi debeli i mlitavi. Mislim, nevjerovatno. Pogledajte sve ove lekare koji su best-selling authors ovih, znači ovih najprodavaniji od ovih što su sa veganskim dijetama. Svi su nešto, jedan je ono kitesurfing sa 70-80 godina, drugi radi ovaj triatlone, odnosno dvojica, trojica rade triatlone, odnosno Ironmanove. Mislim da ljudi koji su na takvom nivou performansa sa mnogo, mnogo godina svog života. Ali nevjerovatno da stvarno živimo u svetu u kome svaka budala. Ja shvatam da vi mene možete smatrati za budalom, to nije problem.
Ali ako me smatrate za budalu, to je znak napretka. Ali danas svaka budala može da ima svoje mišljenje. UK super je. Ali onda ljudi kažu, o, vidi, ova je pametan, jeste, kaže za kajmak jer nešto rekao, zvuči pametno, ono, narod je pametan. Znači, hej, pa uzmite malo logike, pogledajte, evo, ne znam, ovaj čič iz Rogače budala nešto priča i onaj tamo budala nešto priča. Okej. Ajde da poslušam čiču iz Rogače nedelju dana pa da jedem, ne znam, ono, mango, banane, pirinač, voće, povrće, gljive, rižoto sa gljivama i tako, kinoa, žitarice, krompir, pečeni, ne znam šta. Pa da vidim kakav će mi biti krvni pritisak, kakav će mi biti holesterol, posle nedelju dana. Onda ću da slušam onog što kažem, on jeste naš narod je jeo kajmak uvek, kajmak i meso. Dobro, poslušajte tog tipa, pa ćemo vidjeti ko je budala. Znači, za nedelju dana verovatno nećete dobiti infarkt, ali ćete očito dobiti, ako slušate mene, smanjenje krvnog pritiska i smanjenje kolesterola, veće nego što vam bilo koji lek može dati. E onda pogledajte ko je budala. Onda pogledajte, aha, vidi. Šta je se do... Nije se valjda i ova GoPro kamera zeznula, ali dobro. Znači pogledajte šta... Koje ćete rezultate imati kad slušate mene, koje ćete rezultate kad slušate onog drugog. E onda... Onda kad vidite, kad to izmerite, e onda ćete vidjeti ko je budala. Odnosno, da li ste vi budale da slušate tako neke, ono, jeste narod, kaže, treba jesti kajmak. Kajmak jeste. Ili ćete slušati nekog pametnog ko ja. Tako da... Svako misliš da priča kad priča da je pametan, ali probajte da vidite da li iza toga stoji nešto realno ili ne stoji ništa. Wow, šta je ovo? Kamera se zamagljuje, ali se valjda će biti okej. Kupio sam ovu GoPro kamericu jer... Jako je lepo stane u dlan, ove nove su kompletno, ono, ne znam, imaju ekran, sve ali su klizave. Tako da, nadam se da će raditi, usprkos tome što je nosim na ronjenje. Svejedno. Smislite, znači, postoji vrlo lak način da se utvrdi ko je tu. Joj, ono, svako kaže da je u pravu, da, svako kaže da je u pravu. Jedete ceo život slaninu i pavlaku. Jedite dve nedelje bez slanine, pavlake i ulja, znači onako kako ja kažem, pa pogledajte šta će da se dogodi. Ako se dogodi nešto dobro, znači možda biste trebali poslušati nekog ko vam je dao savjet koji vam je nakon dve nedelje poboljšao život, više nego bilo koji drugi savjet koji...